russa. Non mi si pare. Šta? Šta? Daj mi sad, neću ja imati ljuze pare koje sam vrati ušte šta po 100 godina, gde su? Ima se jebavaš. Što je te za jebavam, brate? Gde su pare? Ha? Jeli? A za jebavam se uzmi. Gde? Tu. Gde tu? Tu. Ovde. Cijel dan šetam u jakni da mi neko ne bi ukrao pare. I nemoj više da piješ tako. Mhm.